pozovi ili svrati. Iznenadi me, pozovi ili svrati, pošalji poruku i nemoj da se bojiš, ja neću hteti ništa. I neću pitati ništa ni gde si bio i da li koga voliš, čekaš ili dane brojiš. Neću te podsjećati na suze ni reči, na zakletve i obećanja novčići u fontani i urezana slova na još nada stabla Jasenova. Otišli su dani, ni Jasenova nema, od svega što je bilo, samo još ti postojiš. I zato te zovem da sa mnom brojiš moje pobede i moje poraze, svoje lovore i moje padove, da se ozariš i opet poletiš. Iznenadi me, pozovi ili svrati, i ako se setiš, ponesi slike s početka 90-ih. Neću samo kratko reći nešto o ovoj knjizi. U mraku tvojih zenica, Mića Živanović, izdavač, naravno, Kulturni centar Kruševac, za izdavača Kobi drugi, glavni odgovorni urednik Kulturnog centra Ljubodrag Obradović. Urednik ove divne zbirke je Jelena Protić-Petronijević, urednica književnog programa Kulturnog centra. Reč o knjizi je dao Borisav Bora Blagojević, priprema za štampu Goran Žikić, a dizajn i korice, ilustraciju, sve odradio sam autor. Ne čekaj u zalud. U očima tvojim zaspala je ponoć, u svilenoj kosi tišina i tuga, u grudima belim sakrila je zora samovanja tvoja i čekanja duga. Znala si da čekaš, da praštaš i voliš, da sudbinu kuneš i ne gubiš nadu, znala si za mene da se Bogu moliš, ali ovakvom nisi nadala se jadu. Budi jaka, ne daj da te slomi tuga i nemoj da plačeš, plakala si dosta. Samo mi oprosti sva čekanja duga i nek ti bude moja ljubav prosta. A maram u crnu ne nosi, već baci, stavi zlatni nakit, nek ti krasi grudi. Ne čekaj u zalud, mene više nema. Uspomenu čuvaj i ponosna budi. Hvala ti na svemu i za sva vremena. Za sudbinu strašnu ti sebe ne krivi. Samo ti ćeš znati ko mi jedna žena, da sačuvaš ljubav, da život nadživi. Branko Simić je kolega i moj prvi fan. Ovdje u sali i Miki Čarapan sa suprugom, moj drug, u čijem studiju je rađen muzička podloga za ovaj spot. Ja želim malo samo da se zahvalim tim ljudima, da pozdravim sve koji danas slave nešto, kao što je direktor centra, on danas slavi rođendan, ali mu je došlo drugo unuče i oprošteno mu je, zaista nema lepši događaj od toga. Nije večeras ovdje, ali pozdravimo i da poželimo mnogo sreće našem drugu Smiljkoviću, Miroslavu Smiljku. Čovjek koji je radio ovaj spot, takođe Gruja, Grujić, Dejan, i njemu je danas rođendan. Pa idemo aplauz za sve njih, a Branko je bio juče. I da čujemo Branko Simić. Ja sam se rođio da me podranio malo. Biće mi izazov večeras da ja kažem par reči. Nije planirano, nije u sinopsisu večeri, ali ja moram da kažem da sam ja stvarno prvi Mićin fan, glasni fan, koji je stvarno i sve snage navijao za njega, i kad sam čuo njegovu poeziju, meni se taj čovjek otvorio na nevjerojatne visine, je otišao u mojim očima, zbog to što nisam sanjao da jedan naš Kruševljanin može da ima tako fine osjećaje. Za nas slovi da smo malo ipak grublji. Svaki čas Miće.
sam jutro dočekao i mora. Kod nas sam ja letao s njim, krilima teškim olubi i video sve sa krivim razlanim oblakom. Ako umre maj, posadi bi na grobu samo smrti. Ne dozvolite da naprave od toga tužni treći čin. Nek mi ne duše govore, nek mi ne potu govore. Ako umre maj, zaustavljen u koraku do sna. Zagrli me sad, jako najbolje što znaš. I nemoj snoti si da me daš. O, ne, ne brini, proći će za te. Ja sam samo malo lud i za ljud. Pozdravim. Bacate bombe u moje nedosanjene snove i budite mu gluvo doba, pa tu maram do pronađem vrata. A taman sanjam livadu iznad sela i kako berem prve ljubičice. Pružam joj njene oči, trepere kao žeravice. I hoću da je poljubim, pa kaže, zar usve brata? I sve bih vam oprostio ako stanete, ja više i nisam za takve snove. Zaspaću i sanjaću nove, ali ne dirajte mi decu. Ne terajte ih u podrume i skloništa da spavaju na kutijama od kartona. Za njih su radost i smeh, obdaništa, škole, diskoteke. Za njih je muzika i pesma. A ne strah od aviona, majku vam jebem. Od Vašingtona do Bona. Milke, ako si tu, ajde dok ja malo se sredim. Milan Miletić. Zajedno nastupamo ako idemo kao miši i prijatelji, tako priredimo po neko lepo.